Ovo što smo danas ponovo, nažalost, videli na ulazu u Narodnu skupštinu Republike Srbije, nije lice Srbije. To nije lice Narodne skupštine. To je lice Boška Obradovića, lice Dveri i to je lice Saveza za Srbiju. Boško Obradović je samo i isključivo eksponent Saveza za Srbiju. Ovo što smo videli, to je fašizam. Brutalno fizičko nasilje, brutalni fizički obračun sa neistomišljenicima. Nasilje u Srbiji neće proći. Fašizam u Srbiji nikada nije imao plodno tlo. Vlada Republike Srbije daće sve od sebe, trudit će se i radit će na tome predano da sačuva sve institucije, jer to su institucije građana Republike Srbije, i da sačuva građana Republike Srbije od svake vrste nasilja. Nasilje nigde u svetu nije odgovor i nigde u svetu ne prolazi nekažnjeno. Neće ni u Srbiji. A ja pozivam sve relevantne političke aktere. Pozivam takođe sve međunarodne organizacije da se oglase jasno ovim povodom. Jer ovo nije jedan dan. Ovo je treći uzastopni dan da mi vidimo incidente od strane Saveza za Srbiju, pozive na nasilje, pozive na linč, fizički linč neistomišljenika. To smo videli u sredu u Skupštini Republike Srbije kada je Boško Obradović upao i nije dozvolio rad Narodne skupštine. To smo videli juče ispred predsedništva Republike Srbije kada su ponovo probali zaštitnu ogradu i probali da upadnu fizički u predsedništvo i to smo nažalost videli danas. Ja želim da čujem da li ćemo to morati da gledamo svaki dan. Da li ćemo svaki dan morati da radimo tako da izbegavamo fizičko nasilje koje nam nameće Savez za Srbiju. Vlada Republike Srbije umeće da sačuva i građane i institucije.